To je video najvjerojatnije dobro što. Podbržaj, potpišaj se od to rank. Ruka do ranka 5. A prošli put mi je zašto bila. Da neću ništa. Fak, fak, fak. Beži, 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 fak, fak, fak. Fak. Beži. Beži! Fak ovoga bull, fak you bull! Unika, ava je bullka! Unika ne bude. Ono brate, tek sam dobio, Rika, tek sam ga. Dobio, juče, vara moga si vežba. Ju danas ti. U bullu. O ne, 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 ne! Ne, brate. Kura. Kura! Da li mogu čuš ovo? Ne, da, na igrica mi nema. Ne mogu, ja se nerviram sa Rikom. Uzet ću šali. Dobro, dobro, vam pa za šali, valjda. To se sam ne razumijem, pa su to da koja je dobra mapa za koga. Bum mi dalje rank. Rank 1, imam rank. Ja pa da imam 0 sastoja. Poslati još da vidite. Skoro su prije ključe došao sa Bibi. Rank 2 je. I... Hra, nikako se vidi, tako ja hoću se budu, da ga doceram. Do Pavera 10 i do Star Pavera, pa ću poslije gaće s njim, tako i su primit ću si. Sada budi. Gledaš, ovo su prvi veliki podre na sebi. Jedan od njih iz Ubera. Sada bih Brawl Starsa. Ne znam što bar evo makar popet. Sada i Colt me gađa, Shelly me gađa. I stajem da se hijam. Sad je sigurno Colt ulti na mene. Pa da, kao što sam rekao. Kao što sam rekao, ali je Colt ubida. Kao ću ga. Mi dva. Nije igram sa Boom. Joo, Boom je rank 5. Joo, da, nisam ne vidio, ono je ali. Kako je da bi imam... Bibi tako čisto jar. Ne, veze. Ali Jessica... Koja je rank 1, dobio sam sa 500 trofeja. Probao sam jedno, dobio 4 trofeja, više nisam ni igrao. To je što vidite. Malo prije sam igrao sa Jessie, bio sam rank 10, 0, tako ja mali rank. Pa sreća. Ga Daryl koji se igra ne pomera. Koji se igra zabo. Da reši. Nije, nije, nije zabo. Aj, ko me zajeba. Zajeba. Fuck me. Fuck me. Nula trofeja. Jebim kura. O, kako je dobro, ono to je rajte i loš. Jeste da niko ne koristi ni tu, ali... Čekaj, isključim mobilne podatke. Isključani su mobilni podatke. Da imamo bar, ali Dynamite bilo bi dobro. Pa ne bi bilo dobro, ali... Mislim, to je ovo... Shelly... Ali prije... Sada ja koristim za Brawl Ball.
Toho ćemo odigrati malo brawl bola. Samo sam jedno. Što najbolje. Triput. A, rešio sam to. U četiri puta. Kral je ubio pašu. Paša, laša, ne znam šta je, maša. Neka se bim sa ovaj primjer. Riko, ja ti pomažem, onda misliš da sam svoj neprijatelj, zato što ja sam kurac. Kurac, nećeš pobeći. Na dva brawler spektra. Shelly i ovo je Rika. Ovo je Bibi. Bibi, brat, sad ću. Ja ću bi da reš. Mora dobiti, ovo sam ne možda. Ako ovo... Moguće ovo da me... Ovoliko izuzio ovaj internet! Moguće, ima svi pet crtica, ali... Isključit će dva trofeja. Moguće, moguće... Nikako dobijem ovo jebeno. A ja pravam bro, bo, evo se, evo primim. A ja dobijem jedno. Ne mogu stvarno se nervirati. Evo ga. Igram sa Kaverin, to gamer i Milom. Znači... Mi sam igrao Bigo Bro Ball, da li će Kaverin su... Kar... Ali to je gamer, ja ću go, naravno neće. Opet kod Penny koju ja rešavam. Opet kod mene. Tak, Milu. Tak, lopta. Dobra, to zabasim. Na tebi. Oša. Ja rešim neko, troše bi maj koliko da je lopta, ili ko Mila? Mila je bila kraška, si suka. Sute, no ja Mila stišla u pičku maternu. Aaaa, to je pleb. Aaaa, se opšta. Penny ne mogu da rešim, ostalo je 108 pre. Dobra, ne mogu, ne mogu, ne znam da mogu. Evo, primo, daj gol! Kakva greška Barlija, kakav gol prio. Brzo, stvaraj se! Nijedamo daj gol, nijedamo daj gol! Neće, nemamo ništa da... Neće, nemamo dati gol. Sigurno sam poš... Totno sam sigurno sam rekao, nemamo dati gol. Daj, brate, za malo da iskoristim. Ajde, Carlito Gamer! Bravo, nemaš. I, otvaramo dva boksa, ja sam Star Player, logično. Hoj. Volim to kaj kažu ti jer me je ho ho. Kao što je, joj da da, još jednom treba. Možda pobedim. Ajmo. Da uzmemo kolka. Joj da rekao sam u ovaj epizoda ću probati skinova, tek druga epizoda Brawl Starsa, ali... Nisam to probao. Da me ih ubije vam. On je ubio Shelly. Jer već šest brawler. Ja da ubijem njega. Deset je se ovdje. Ja ću da stavim. Neće
Tá, otvára dva boxa. Tretie mesto. Valda, nádam si. Da, no, otvára dva boxa, mora čak i tri. No, otvára tri. Najprv ovaj bolji. I ovo samo dva itemu, brate. Šaj, i... Koliko? Okej, dva bonusa. Očekujem token doublera i gameove. Kartica. Kodačo gameove, ja boj. Znaš koliko se radi na game. Ništa, okej. No, Ripko... Mogu da ga... Ne znam. Brate, mislim da će biti tri itemu ljubičarski. Mogu. Moguće, bre. Vidite, tu sam tražio ono što je dobra. Okej, još jedan trofej, ne znam više šta da radim. A video ide na YouTube. Ovo šali, ovo da šali, bu, bu. Štiljo, ubit ću te štiljo. Što me milio. Ubit ću te baš. Hilo sam ga. To je hilo sam ga. A kurac ubiti. Joj bože, nervira se. Minut. Evo da ga. Ja ne znam ovdje da bijam hajst. Vidi kurac, brate. Kurac. Nemojte ne sad rasa u igricu. Ako mi zove se ne rasa, sam se cijel igricu. Prevrućam li bo nekad. Bak bak je rira kada sam mislim da je rosa. Kao. Bak bak. Ovo mislim sad ja za bagom. Sad da se ja zabagao, brate. Da nisam imao ult, mislim da ga ne bi bila sreća pa me ulta spasila. Pa je dobro možda. Uga bula, ali... Nažalost, nisam vidio da... Bog rank 5 da... Da, htio sam da dotera do ranka 5. Joj, od... Evo, ubijem. Bilo je lijepo, ovo je da imam četiri, čekaj se na film. Haču! Fak, ubio ima jedan. Da li je ovo moguće, ja ima jedan. Tri trofeja, tačno 800. Da mi da dobijam heist. Na 800, vajda, tako da je ovo što. Bounty. Okej, ajmo bounty da odigram jednom sa posto, ništa. Pobjedimo, otvaram još jednu kutiju i dobijamo jedan... ...ovaj... ...ovaj... ...za... ...ljubičku. Ovaj kurac. Zezika. Ja još nijem rosu. Ali rešava. Rešava. Uvrata. Evo, ja mi se to pisao. Vrata. Ja imam do četiri, rešava ima dvije. Evo, rešava ima ja bi ga. Dvije, dva. Četrnaest, šest. Četrnaest, dvanaest. Okej, dva razlika, brate, sada na dva, svišta nije dva razlika, sada je svišta. Dva, sedam, dva. Dva, sedam, četna, četna.
vai ser, tá sendo baixada, mas tá mais. Que agora chama, sabe, sabe? Ладно, чтобы все раскрутились, это сама. А я понимаю, везешь, везем, убрал старцы. Брал, 34 я сам. 37, 21. Везешь, везешь, знаешь. Брал, буле. Да, не 30, я сам. 37, 23, на фанте, да, на фанте. Мимо. Це треба 23 окрила. Добро, ні. Готово. Наче має ціна таке відійшла пора. Це треба це куда сусять. Ігорами. Прежде, брати, 4-4-3, є звак. Звак ранг кола, ланчик ранг кола. Колок ранг 12, да. Ora da bici cu noi. 3, să toară în cutie. O să uită în strație de noi, bravare. Da, o toară în noste. Stai ca o strece. Nu cu brate, dar ce-i scotrit mai cu super rare. Da, o super rare ai, no. Ce-a făcut o super rare? E o trofie rus. Este o starting trofie. Așa de bine trofie. Он супер рэр. Он. Не забудем на трофея, да-да. Он супер рэр. Он супер рэр. Да, и Карл супер рэр. Он супер рэр. Он супер рэр. Я не как бы я сам не забуду. И будет, а и бьет, а